Angie, samo sam htio da kažem da si mnogo lepa i da imaš prelepo izvajano telo. Molim. Volim te, sve si mi ti. Ćao. Svašta s njima. Pa dobro, nije baš neka dobrodošlica, ali ajde. A nemoj biti na kraj srca, Boki, malo smo se zezali. I koji vam je ono električar namestio na kolima? O čemu pričaš? A ono da priča da prepoznaje osobe koje uđu. Nijedan, kupili smo auto tako. Hoćeš da kažeš da je ona tehnologija već bila u kolima? A bukvalno to i kaže. Išao sam ja na taj isti plac da kupim auto sebi, ali su me isterali. Pokušao sam posle i da ga ukradem od gangula, ali me je locirao. I da nisi platio večeru, bio bi bijen. Veselo kod vas vidim uvek. Čekaj, nisi ni u jednom momentu pokušao da vidiš kako to taj auto radi? Pa pokušavao je gangulica, kačio je na dijagnostiku. I šta je otkrio? Bukvalno se preko displeja na dijagnostici pojavi srednjak. Kako misliš srednjak? Pa slika srednjeg prsta i piše haha moroni. Svašta. Verovatno je Marsovac, Reno, evo ne znam. Idem do kancelarije. Odoh i ja. Mesare, jesi vide ona starleta kupila Ferrarija? A šta je starleta, gangulce? Srpsko mitsko biće, ima telo žene, a glavu ćurke. Zdravo, momci, kako ide? Evo malo pauza, ti? A, imao sam mali incident sa Renault. A, to je dok te ne upozna malo, inače je druželjubiv. Bokšta da te pitam nešto. Reci, mesare, da li voliš žene? Pa, u suštini da. Znaš što te pitam, sviđa mi se jedna žena, malo je starija od mene. Pa nema to veze, mesare, mislim godine ako osjećaš nešto. Pa, to sam i htio te pitam, znači da joj kažem što osjećam. Definitivno, tako ćeš znati na čemu si. Okej. Halo. Angie, samo sam htio da kažem da si mnogo lepa i da imaš prelepo izvajano tijelo. Molim. Volim te, sve si mi ti. Ćao. Svašta s njima. Mislim da je to to, hvala ti, Bukiša. Nema na čemu, mesare. Halo, Ilirime. Halo, šef. Reci mi, jesi li stigao? Stigao, sve ide po planu, šef. U redu, ne sumnjam u tebe, ali svakako ko bude bilo potrebe, zovi me da pošaljem još neko. Neće biti, šef, mači i kašalj za mene, kako vi kažete. Čuvaj se, dobri moj, na vezi smo. Pozdrav, šef. Kangulo, imam problem. Reci, Zoki. Pa Živkice nema, već dva dana ne javlja se na telefon. Pa zovi inspektora, pobogu. U pravu si. Halo, Zoki. Inspektore, nema mi Živkice već dva dana. Okej, daćeš mi njen opis. Koliko je visoka? Pa oko 170 valjda. Okej, težina? Pa ne znam, nije ni mršava, nije ni debela. Boja očiju? Valjda plave, nisam siguran. Boja kose? Pa menja često, zavisi od stylinga. Šta je imala na sebi zadnji put kad si je vidio? Da li crvena haljina, možda plava? Okej, jel otišla sa kolima možda? Da, inspektore. Koji auto je u pitanju? Audi A6 30 V6 Quattro, specifične plave metalik boje. Velika navigacija, elektrosklopljivi retrovizor i rikverc kamera, grejači sedišta. I ima, nažalost, malu ogrebotinu na prednjem braniku. Okej, Zoki, naći ćemo tvoj auto. Hvala vam, inspektore. Mislim da si u pravu, gangulice, na njima su dizni inače problem, pa možda najbolje počneš od toga. A, nema mi druge izgleda. O, momci, dobar dan. Kako ste? O, zdravo, Angie. Ćao. Angie. Mesare, šta bi ono preko telefona? Sigurno je pojao koju paštetu više pa je počeo da halucinira. Angie, moram ti reći da imaš prelepe oči. Hvala ti puno, ali oči su mi gore. Neprijatna situacija. Gdje je Gangula? Eno ga u kancelariji. I, čao. Ćao. U prolazu sam pa sam stratila da se javim kratko. Pa lepo. Nadam se da nisi shvatio lično ono i da smo i dalje prijatelji. Pa ne znam kako bi drugačije mogao da shvatim, ali ajde. Nadam se da razumeš da tvoj otac tebi želi sve najbolje. Kapiram, ajde, ne zameram ti ništa, ipak radiš svoj posao. Eto, rešili smo. Pa ništa, čujemo se za kafu kad budem opet dolazila. Uvek, samo se javi ranije, vidiš da je ovdje uvek haos. Jesi video, Bokiš, a? Pa dobro, lepa žena, nema šta. Sreća, pa sam naprskao dezodorans danas, kao da sam znao da će doći. Eno je, Angie! Reci, mesara, žurim. Htio sam samo reći, ako ti treba servis na kolima,
Mogu ja to, ti uradim delove ću po nabavnoj cijeni, a rad neću da naplaćujem. Ne treba, servisiram auto u Austriji. Dobro, samo sam se ponudio i ponuda stoji od danas pa nadalje za tebe. Stoji još nešto, čini mi se. Hvala, imat ćete u vidu. Super, čao Angie. Ćao. Kakva žena. Težak si manijak, mesare. Dobro. Zorane, šta bi sa onim delovima, gdje koči? Ma ne znam, Gangula, dolazi onaj lik njihov menadžer. Joj, ranit ću se, ja to ne mogu da izdržim. Pa ne znam, Gangula, javio se da stiže. Tata, stigao je onaj čudan lik, čekate u kancelariji. Dobro. Taman da mu uvalim paštete ponovo. Boga mi, prošli put si mu prikolicu paštete uvalio. Što bi ti rekao, lagan keš. Vidim, već si se uvalio, kako si znao da treba da dođeš? Ja sam prorok. Zašto je tvoj kolega poslao loše delove, a nova tura nije stigla? To se radi o čovjeku hroničnom alkoholičaru. Radi se čovjek koji prodaje jednostavno maglu. Znači, zbog tvog kolege Alkosa nama nisu stigli delovi. E pa upravo, vidite kako ste me razumjeli. Pa vi mene možete razumjeti. Pa to, ja sam polomio glasne žice, objašnjavajte. Vi mene ne mogu da razumu. Znači, ko zna kad ću dobiti te delove? Ali upravo tako. Pa, znači, slaba vajda od vas. Sad ste mi udarli u moje srce, u moje... Druže, suština je da mojih delova nema. Izvolite mi, molim vas, nisam završio. Dobro, izvoli. Vidiš kad ja sa vama pričam kako se ne izdirem, kako nema trzanja, nema emocija. O kakvim emocijama pričaš, niste mi dostavili delove? To su činjenice. Pa ništa, naručit ću onda delove negde drugde. Tu sam vam čekao, gospodine. Čekao sam vašu reč. Ja mislim da vi mene sabotirate. Recite mi čije ovo maslo, jel Perinog servisa, jel on? Pa sam sam to izrežirao. Jel vas on plaća? Ima tu nešto toga. Kad god zovem brojeve koji su mi dati, ne javljate se. Pojte, ja sam izolovan, nemam telefona, nemam sata, ne znam kad smrkava, kad svanjiva. Ja sam lišen. Pa kako da te dobijem za delove, pobogu? Preko jednoga tutija Saše, preko ovoga, preko onoga ovoga. Kako se zove lik preko koga mogu da naručim delove? Ko vam je direktor? Špiro Blažić. Dobro, zovem njega, nemam sa tobom šta da pričam. Izvolite mi, molim vas, nisam završio. Zađi napolje. Sad ste mi udarli u moje srce, u moje vis... Je, ništa, ja idem, a ti mesar, ako možeš rešiti to na mom autu. Naravno, Bokiša. Odoh ja taksijem polako. Što taksijem, pa uzmi Renaulta. A ne, neka hvala. Ma daj, ne zezaj, samo sedi, ne moraš ni da ga voziš. Kako to misliš? Pa uneću ja preko telefona rutu, vozite sam. Dobro, ajde, moram prvo do treće mesne nešto da pokupim. Dobro, evo uneo. Hvala vam, momci. Nema na čemu, Bokiša. Vidimo se. Šta bi, Gangula? Ništa, enoga u kancelariji, ti si njih našao za delove, pa idi to pa reši. Dobro, šta se stresiraš odmah? Samo idi u kancelariju, pošto on neće da izađe. Dobro, pokušaj dva. Dobro, došli. Hvala. Vrata zaključena. Okej. Okay. Autonomna vožnja uključena. Fino. Lokacija uneta. Odredište Temišvar. Koji bre, Temišvar? Gangulice! Dobar dan! Ja sam prorok. U, pa fino, možeš li mi reći gdje je moja živkica, to jest moj Audi pre svega? Tu sam vam čekao, gospodine. Ej, jel to za danas, gdje je Bokiša? Otišao je malo pre. A nema veze, živi tu blizu, trebao mi je nešto. Pa, nije trenutno blizu baš. Kako, pa gdje je? Po lokaciji Renaulta Sečanj. A gdje je to? Okolina Zrenjanina, valjda, ne znam. A šta će tamo? Pa, slučajno sam uneo lošu lokaciju Renđi. Koje je odredište? Temišvar. Ako Ćale sazna za ovo, likvidirat će nas. A dobro, mini ekskurzija mu je to, čak ni ne vozi on.